otvaranje duše. Ja, to sam bio ja. Stojim pred ogledalom, moj odraz, vidim samo poraz. Govno koje peče duše, koje nema obraz. Grešio sam sebe, tešio, kako do toga došlo, koliko sam grešio. Pijan i drugiran, pravio sranje, tablete, alkohol i granja. Mislio da sam tu za drugi, a gledao samo sebe. Znam da ih stvarno volim, opet ko ih jebe. Najgori osjećaj kada goriš, kada mrziš sebe i sa tim se boriš. Kada savest jede kao solna kiselina. Kad je đubri ološ tvoja mentalna visina, ali dođe vreme kada neke stvari shvatiš, pa savest griže još više, misliš da se vratiš. Prošlost da menjaš ne možeš, ali da grešiš ne smeš više, jer ako se iskreno kaješ nećeš moći da dišeš, nećeš moći da dišeš. Boli dušu uvek kad se setim, nedela činio, sada sebi pretim, da se greška ponoviti ne sme, jer bih bio gori od satane, sve čistine u meni nestaju. Koje sada imam, a želim biti bolji. U životu nikad nije sve po volji. Dobra i pravedna dela činit ću dok stojim, ali težak ranac nedela na leđima nosim. Istinsko kanje i savest je da priznaš da si bio stoka, da bi mala kazna bila i metak iz gloka. Ubijen ili ranjen, zavisi od dela. Hvala Bogu, moja duša je još cela, jer shvatio sam greške, vratio na put. Ali vešto sranje, biću na sebe ljut, jer život je put koji svašta nosi. Budi čovek čist, duhovni mir i savest neće da te kosi, savest neće da te kosi. Razmišljaj na vreme dok još uvek možeš, jer najgore je obraćanje, kazni me Bože. Sada dalje idem, borim se da budem čovek. Obećavam sebi da će tako biti dovek. Bio sam loš, grešio, nisam bio blistav, ali kunem se u čast. Moja savest i duša mora biti čista. Da. Kunem se u čast, moja savest mora biti čista, moja savest mora biti čista.